što se tiče Teodore Delić, evo prvi posljednji put kažem, ja sa tom curom nisam imao ništa. Družili smo se, izlazili smo. To što je ona malo devojka slobodnija, što ti sedne u krilo, što smo je zagrlimo, poljubimo, to su vidjeli ljudi napolju i paparacalov, ali što se tiče nekih bližih kontakta, ja ništa nisam imao sa tom curom. A tako jel se ti osjećaš iskorišćeno? Onda su neki komentarisali kada su čuli te tvoje izjave, pa devojke dođu, uslikaju se tako s takim, iskoriste ga i na krilima toga uđu u reality posle... Pa to neka odluče one. Pa si ti osjećaš tako, to te pitam. Ma ne, ja svakom sam tu, ako mogu da ti pomognem, zašto da ne, da uđeš tamo, zaradiš neke novac, da postaneš popularna. Ona je meni izuzetno draga, vidjeli ste kad sam ja došao za Novu godinu, da mi je ona isto, pa kakav bebica, kakav je ona, moj veliki prijatelj. Ali moram ti priznati, ja sam gledala taj snimak, ona ti se onako nije znala da li da priđe, da li da ne priđe. Pa ja sam je pozvao. Ti si je pozvao i kad je ona vidjela tu dobru energiju, vi ste se pozdravili, ali bebicina faca, lice je bilo neprocenljivo. On je to ovako vidio i samo ovako prevrnuo očima, iznervirao se i otvorio vrat i izašao napolje. Pa ja znam Teodoru pre svih njih. Oni nisu čuli za Teodoru dok se ona nije pojavila sa mnom po gradu. Čak i tako, on je nju ispitivao i za tebe. Zašto onda nije prišao kad si ti došao, direktno tebe pitao je taki... Pa šta da me pita? Pa šta treba da me pita? Pa si ti bio u nekoj relaciji veći od prijateljstva sa Teodorom. Ja to i u životu i rekao i da sam bio. Ja to nikada u životu ne priznam s kim sam bio i šta sam radio. To jedan džentlmen ne priča. Ali ja kažem da ništa nisam imao sa tom devojkom. Tako je, onda je dobro što te nije pitao, poznavajući bebicin karakter, on bi se iznervirao da si mu tako odgovorio. Pa bebica je mnogo naučio pored Miljane, 2 godine bio već iskusan reality igrač. On vrlo dobro zna šta radi. Bebica je s Majom mnogo dobar, ali neke stvari mi se ne sviđaju. To što je izbacio Miljanu, što je uticao na to, spominjao je najstrašnije, najružnije reči. Ipak on je čovjek koji ima 2 dece kod kuće, ne ide to. Misliš da je mogo da bude malo neči prema njoj i da je manje promocija? Da, ipak su ljudi svi tamo ušli i da zarade novac i da se promoviša, a nekog da diskvalifikuješ. Ja sam uvijek protiv bilo, ja njuša ne mogu očima da vidim, ali istog trenutka ne bih želeo da napuste reality. Ipak on treba da daje tom detetu novac i da je kupi i da je vodi na more i sve to. Jer oni su tamo jedna velika familija, jedna velika porodica. Posvađaju se, ali oni su opet osuđeni jedni na druge. Ne mogu jedni s drugim, ali ne mogu ni jedni bez drugih. Pa dobro, to je takva igra i šta da radimo. Tako i ostao si mi dužan odgovor. Da li misliš da Teodora Delić gaji neke emocije veće od prijateljskih prema Nemanji Gačiću i da li laže bebicu, ne govori mu istinu ili mu govori istinu, a on jednostavno neće da prihvati da ona Nemanju gleda kao prijatelja? Pa ne zaboravite da je Teodora ušla kao zauzeta devojka. Jeste, imala je nekoga Polona, kaže se Polona na groba. Ako se sećamo toga što je... Mi se svega sećamo. Ja mislim da se oni vrlo dobro igraju tamo, da vrlo dobro znaju šta rade, da i oni imaju svoj kadar prema tome. Ja mislim da Teodora vrlo dobro se uklopila u priču. Ja sam je rekao otprilike šta treba da radi, kako to bi na mediju. Uvijek pitao, ja sam pričao noćima sa njom, kad odem u izlazak, ja se dugo družim sa Teodorom, jedno 6 mjeseci, se znamo vrlo dobro. I prema tome ja mislim da oni igraju igru. Ali šta će biti napolju, bebica vidim da je ljubomoran, a to Teodora sigurno napolju neće dozvoliti. Nikakve ucene, koliko ja poznajem, da to neće. Kako je mogla ustaviti Polona, koga kaže da je voljela najviše... A da li ti je bebicu ošte tip za koga si smatrao da može da se dopadne Teodori? Pa ne, Teodora je sama rekla da ni u jednom kontekstu nije njegov tip. Ni po jednoj tački gledište. To je ona izjavila, ja samo pričam što čujem preko televizije. Preko televizije, normalno, mi samo njih komentarišemo, citiramo, gledamo. Da, samo komentarišemo što su oni izjavili. Tako je. Ništa ružno, ni o bebici, ni o Teodori.